Ćao žene, dobrodošla nazad na moj YouTube kanal. Ove nedelje sam za vas pripremila praćenje make-up tutoriala. Pre dve godine mi se čini da sam radila Dejanu sam pratila u make-up tutorialu. Sada ću pratiti Sofiju, samo što ću ovaj put koristiti sve proizvode koje je ona koristila u svom videu. Pratit ćemo tehniku kojom se šminka i proizvode. Zapravo nemam samo tri proizvoda, bronzer, paletu, puder, ali to sam zamenila, sve ostalo što ona koristila u videu koristit ću i ja. Pustit ću vam sada ovdje Sofiju da vam malo bolje objasni i idemo na video. Za danas sam vam pripremila nešto što sam vidjela kod konkretno Niki Tutorials. Ona je sama rekla da ona nije započela ovaj trend ili challenge ili kako god. Tako da ne bih znala ko je inicijator ove cijele situacije. U pitanju je kupovina šminke zatvorenih očiju i ona je to radila online. Ja sam ipak otišla konkretno u Lili, bilo mi je lakše nego da sedi neko pored mene, da ja tu pokušam nešto da klikćem pa poručujem, pa dok mi to stigne, ja to volim da odem i mislim da mi je bilo zanimljivije nekako da odem da napipkam proizvode, da vidim da li ću pogoditi šta je i da vidim šta ću to izabrati. Stavit ću slušalice da se zvuk ne meša, da posle mogu u montaži to da sredim. Vama će ovdje dole ići sam video da vidite kako ona to radi. Inače, ja od svih svojih žena imam omiljeni njihov video, odnosno video koji je meni omiljen. Koliko ne znate koji je meni omiljen video, a snimila ga ikada Sofija, spremite se sada da vas zaboli stomak i da vam popravi dan. Ostanite do samog kraja videa, jer ću vam tu dati par nekih molestiva, brate mi. I ostanite do samog kraja. Konkretno ovu Ivice Vilice. Prvo ide tipa. Također za teranje muva. Od na klijentima. Ruž ili sjaj. Ja ne mogu više od ove muve, brate. Sad je ovaj deo gdje je ona u radnji. To ćemo da preskačemo. Nanela sam upravo malo ovog Hala Labo losiona. Čisto da dam neku hidrataciju koži. Jako dugo nisam koristila Hala Labo losion. Odličan je. Pre sam ga baš dugo koristila. Prvi proizvod Hala Labo smo iskoristili. Idemo dalje. Primer, znate, o njemu sam vam pričala. Lomsa Waterproof Makeup. Pošto ovaj primer već imam, ja ću uzeti taj koji imamo, ću se čuvati i da. Dopada mi se generalno ovaj primer. Jako lepo zagladi kožu i hidrira je. Sad da li je došao od otpora, to ne bih znala da vam kažem. Nisam ga na taj način testirala. Ok, ona koristi L'Oreal Infallible Matte. Ja koristim novi Wet n Wild, o kome sam vam pričala. Ovdje dok se nanose ove klasične stvari, nemam neku zavrzlamu da moram sad kao striktno da pratim. Inače koristim Sophie's Choice Beauty Blender. Omiljeni mi je bio godinama crni, međutim od kad su izbacili ovu ediciju, crni nisam pipnula, pa evo, bukvalno od kad su izbacili ovo. Inače na današnji dan kad vam snimam, danas je 6. mart, izašla mi je uspomena na Facebooku da sam tačno pre 5 godina kod njih završila profesionalni kurs šminkanja kod Sofije i ne mogu da verujem da vrijeme zaista leti. Ok, idemo na korektor, tražila sam ga i ja, ostavit ću vam sve proizvode ispod. Nije pretomno, ali je prežuto. Uj, teško. Ne sviđa mi se ovaj aplikator. Jesmo ga čudan. Koristit ću ga i kao primer za kratke, zato što znam da to nisam uzela. Ulje gusti, težak. I ovo je verovatno previše. Ono stavlja i na čelo. Nema veze. Stapa se lepo sa puderom. Stapa se fino. Sad ćemo da vidimo ispod očiju kako je pokrivna moć. Iskreno ne znam kako mi se čini. Čini mi se da lepo prekriva, ali tek kad setujem vidjet ćemo. Jer čim ima ovako malo sjajniji finiš, kada nije skroz mat, onda deluje kao da ima mnogo veću pokrivnu moć dok ga ne setujete. S obzirom da prvi put koristim ovaj korektor, znate da sam vam letos, ja mislim, tamo negde jula, avgust pričala da želim da ga nađem, međutim da ga nema nigde i nisam nešto oduševljena za prvo nanošenje. Ovo je prvi put da ga probam. Nešto mi je previše suv
dok sam ga nanosila, ali ne mogu da kažem da nije sve lepo prekrio. Ne bih rekla da ima potpunu pokrivnu moć, bar meni ne izgleda tako. A opet ne bih rekla ni da vas onako zacementira. Lepo se stapa, fino izgleda na koži, ali mi je ovo daleko od velike pokrivne moći kakvu sam očekivala, s obzirom da je prilično gust i žut. Da, ova nijansa je, i nijansu koju koristila je Sofija, prilično je žut. Što se sad tiče, izabrala sam cool. Fit Me Matte & Poreless, što je cool, ali nijansa nije... Ne volim ovaj tip proizvoda. Više volim praškaste. Pa kad dođem do podočnjaka, vidjet ću šta ću da radim. Kuku, pa sve to nećemo sa senkama. Neku svetlu bež nude nijansu, pa sa njom možda malo da posvetim ispod očiju. Uzela sam, ona koristi Bourjois bronzer. Bronzing powder. Čokoladni. Ovo je ona kao čokoladica. Koristim Lumsov bronzer. Da budemo u temi videa iz Lilija. I o njemu sam vam već mnogo puta do sada pričala. Tako da ćemo ovdje, samo da ja vidim gde ona sve stavlja bronzer. Da li ga samo ovako koristi ili nanosi još negde. A što se konkretno ovog koraka tiče, bronzer ko bronzer. Jako prirodna i lepa, nije uopšte napadna, nije narandžasta, nije roze, nije crvena, nije ni previše brown, nego tačno onako kako treba. Samo je malo pigmentovaniji, tako da ga ja uzimam baš malo po malo, da ne bih preterala. Ja nikada bronzer ne koristim na čelu i na viličnim kostima, ali sada pratimo Sofin look. Zapravo bi trebao da bude ta čuvena trojka da veže. Svaku konturiše prema sopstvenom licu. Koristim Max Factor rumenilo, koje ja obožavam. Savršeno, savršeno rumenilo. Pogotovo za svetle devojke. Između rumenilo, highlightera, ali priliku da mi dođu mlade na šminkanje. Koristi Essence Highlighter. Imam, ali pojma nemam gde, tako da ću morati da ga otvorim. Nisam ga do sada koristila. Kao što sam već koristim i rekla, Sofinu četkicu za highlighter E202 omiljena. Nego što deluje u pakovanju, ovako je dosta nekako zlačkosto. Ali kao što vidite, na tenu izgleda dosta hladnije, što ja nemam problem sa tim. I divan, uopšte se ne vidi onako sivkasto sa strane, kao da ste stavili nešto. Već samo kad uhvati svetlost sa strane, onda se zasija. Generalno, ja sam stvarno uvek pogodio nekako sa highlighterima. Sjajan highlighter. Pogodi. Nisam ovo očekivala. Tako da tu nisam ni sumnjala šta god da izaberem. Sjajan. Bilo bi super. Ne znam ove pokrivene četkice, ne znam šta radim ovdje sad. Na Essence-ovoj gondoli, to je bilo, highlighter ću ovdje naći. Odlična. Max Factor Brow Shaper, nijansom 3D. Pogodila sam nijansom na koliforu. Ovo trošim ko luda. Pričala sam hiljadu puta. Tako da ću otvoriti svakako ovu olovku. I meni. Ovo mi je jedna od omiljenih drogerijskih olovaka. Max Factora vide borine. Tako da mi je drago što sam uspjela nju da potrefim. Pristiću ovaj Rimmel Insta Fix & Go. Čisto malo da doslužim, mada stvarno ten izgleda super. Izgleda. Popadalo mi je sve po mikrofonu, valjda se neće oštetiti. A, nemam na pezu, sestru. Nju imam. Izgleda ova, interesantni skroz. I imam ovu Lums eyeshadow paletu. Ovu imam. 05 Delicious Nudes. Najsvetliju nude je ona uzela kajta. I to ću raditi sa ovom najsvetlijom nude bojom. Ovo nikad nisam radila. Pigment. Da, dosta je nežna ova senka. Boga mi, sad se već primećuje kako dodajem senku. I uzet ću ovu sivkastu nijansu i nju nanosim preko cijelog kapka. Ovo je lijepa sivkasta. Onako je neutralna i nije jaka, ali definitivno je pigmentacija tu. I pošto je svetla senka, lagano ću sa istom četkicom da izblendam. Jer kad su ovako svetle, neutralnije senke, onda možete već lakše da se sa njima izborite. Verujem da se ova senka jako slabo vidi na kameri. Jer jeste dosta neutralna, ali je jako lijepa za ovako neki all over the lid, što bi rekli, preko cijelog kapka make-up look. Ako želite čisto malo neke definicije, a da se ne vidi da ste se nešto našminkali. I sad se vraćam na onu prethodnu četkicu i uzimam malo ove najsvetlije. I idem oko ove sivkaste. Gde ide? Čisto da malo izblendam, mada se stvarno toliko lako blenda ova prethodna nijansa da nema potrebe. Sada ću uzeti ovu najtamniju brown iz palete na nešto sitniju četkicu. Čekajte da vidim samo koja njoj je najtamnija. I nanosim uz polušni ugao.
Okay. Jako se lepo blendaju, jedino mi smeta malo što se u toku tog blendanja izgubi dosta boje, pigmentacija nekako nestane. Daje tu neku prirodnu definiciju i ne možete da pogrešite i da preterate, što je super za nekoga ko se šminka za svaki dan i u žurbi. Okej, Sopa kaže da je njoj prilično blago, meni je intenzitet malo jači, sinki. Zaista je pigmentacija prejaka, tako da sam izblendala šta sam imala i to je to. Dalje Sopa kaže da istu brown stavlja na donji kapak, u spoljašnji ugao. Okej, znači donji kapak, spoljašnji ugao. Olovka za oči je plava. Nijansa 021 denim blue. Okej, primjer. Vodenu liniju. Što se tiče vodene linije je slabo, ali verujem da bi na kapku kao za neku olovka tehniku bila dobra. Jer je kol. Prilično slabo za vodenu liniju. Eyeliner sam znala da je Revolution u pitanju. Intenzivniji sukaš. Pritom ja ne znam, stvarno mislim koji eyeliner se osuši toliko brzo, to mi nije jasno. Bio je odličan. Boga mi, i sad odjednom suv. Ko Sahara. Baš je intenzivan, ali je prilično suv. Odovde je obećavalo. Odavde snađe se. Ali me ne muči ovaj eyeliner, mene majko, baš je suv. Joj da, sve se sastavlja maskaru pre trepavica. Nikad ne nanosim maskaru pre trepavica. Meni je to znatno nezgodnije. Ali znam da to Sofa radi. Tako da... To radim i ja. Koristimo veštačke trepavice. Sofija je Siri birala, a meni Sofija. Evo ih ovdje, Mink Mix je u pitanju. I da ih stavim. Da ih kratim repetim vas. Skratim za jedno, pa dve ove. Dva pramenčića. Za dva pramenčića ih skratila. Duo epak sa ovom čarticom. Napretila nazad ih je skratila. Boga mi nije toliko loše, sada je ovako veliki... Ja ću nazad, isto za dva prmenčića. Ja volim ovaj Mink Mix, ali zato ne volim da nanesem maskaru pre trepavica. Jer ne uklopi mi se lepo, ništa živo ne vidim. Vazda će mi biti predivno kako trepavica promeni izgled oka i cele šminke, kako otvori pogled. Idemo na posljednje dva proizvode. Potpuno različite boje, jeste? Ovo je toplija varijanta kapućina. Ne sviđa mi se to što su olovke previše mekane za moj ukus. Brutalno miriše. Šta ima ovakav miris? Sladunjavo skroz. Dobro, ovo nema puno pigmentaciju. Više je kao... malo prozirno. Pigmentacija definitivno može da se pojača sa nekoliko slojeva. Ja obožavam ove Super Staying. O njima sam vam već pričala, da nije loše i da se čak dopada make-up look. Meni se čak i dopada make-up. Mislim da se dobro i trepavice dosta izvukla. Sestrice, ovde te pozdravljamo. Ženske, ovako izgleda završeni make-up look. Ja ću vam svakako ostaviti i Sofijin video dole u opisu videa da možete da pogledate ukoliko niste ceo i kako je došla do ovih proizvoda. Vrlo je zanimljiv. Meni se jako dopada. Jedino što ne bih ponovila je svakako eyeliner. Essence highlighter je brutalan, stvarno savršeno izgleda na licu. I eto, od svih proizvoda, tri nisam imala koja su potpuno ista. Sve drugo jeste isto i rekla bih da je rezultat gotovo isti kao i kod Sofije. Ovo ujedno želim da posvetim našoj petogodišnjici. 5 godina ravno od kada sam kod nje završila make-up kurs, odnosno kurs za profesionalnog šminkera. U tom periodu i kroz ovih 5 godina ne postoje stvar koju od te žene i privatno poslovno nisam naučila i koja je donekle i zadužena što sam sada na ovom mestu na kome sam, na onom gde mi je taman. Ljubim vas puno i vidimo se sljedeće nedelje, negde već, ja mislim, četvrtak, petak, sa nekim vlogom. Išli smo na izlet, svašta se nešto dešavalo, pričat ćemo o nekim raznim preporukama filmova, šta sam gledala, možda ćemo nešto i da kuvamo, onako uobičajeno šta ćemo da radimo. Budite mi dobro, budite mi zdravo i ljubim vas puno.